svašta se dešava, znači imamo i mi decu i mi smo nečija deca i svi ostali imaju decu. Opasna situacija. Ovo se nije dešavalo do sada ovde. Strašno je to sve, ali očigledno je to bilo isplanirano, nije ništa moglo da se spreči. Treba da se brinemo, ali da vam kažem, mi smo iz susednog sela, iz Nozdrine smo i nije nam sve jedno. Mogu da vam kažem, počeli smo da zaključavamo kuću, ako nikad nismo zaključavali. Ovo je desilo se, šta se desilo sad, niko više valjda nije ugrožen. Da je dobro, nije dobro. Šta bi drugo rekao? Dešavao se svakakve stvari. I da izvučemo maksimum na tim izborima i da prosto imamo neku ponudu koja će biračima biti nova. Jer ima ljudi koji nisu za ovu vlast, ali nisu ni za povratak na neko prošlo vreme. Na to zaista šta nam deca jedu. Ja sam od jednog izvora, mog bivšeg studenta, čula da, na primer, restorani koji se bave cateringom za škole, također za dečije vrtiće i staračke domove, na primer, i kada spremaju nešto kuvano, prave pileću supu tako što mešaju 5 litara ulja sa 40 litara vode, na primer, tako što koriste mleko na dan isteka roka trajanja. Ima li to iko da kontroliše? Upravo to, zašto se tome ne stane na put, jer očigledno je to nešto što se zna. Dakle, evo, vi ste rekli sada, dobili ste informaciju od svog izvora, to je nešto što se zna. Da, jeste. Pa, da li je to lako kontrolisati i čija je to dužnost, ne znam, to sad verovatno je pitanje za nekog drugog, ali hoću da vam kažem da čak i kada izgleda da ta ishrana jeste dobra i da deca ili neke druge kategorije koje su osetljive jedu nešto kuvano, zapravo kvalitet te hrane je upitan. Da jasno kažem, tu se skandiralo da sam ustaša. To jednostavno veze sa istinom nema i neću dalje da obrazlažem. Drugo, skandiralo se da sam zlikovac. To takođe veze sa istinom nema. Ja sam čovek koji je epidemiolog i koji po profesiji se bori da čuva zdravlje i da unapređuje zdravlje. To sam ja. Zlikovac je virus. I oni su se svrstali uz zlikovca. To da bude jasno. Njima da bude jasno, ali njima teško da će biti jasno. Ali ovo se obraćam građanima Srbije. Nemojte se svrstavati sa onima koji su uz virus koji je toliko zla naneo. I da li nam je uopšte potrebno da se delimo u dve kolone? Pored toga, oni su skandirali da sam Mengele. Mengele je najozloglašeniji nacistički lekar koji je vršio eksperimente i koji se u medicini smatra najgorim zlom što postoji. To im nikada oprostiti neću. To što su skandirali takve stvari. Pogotovo zbog mog porekla, zbog toga što se deklariše. Ali ovo već godinu i po dana, ja bih rekao i duže, slušamo takve povike i uvrede. Još na kraju su skandirali neprekidno, uhapsite Kona. Zašto da me bilo ko uhapsi? To je pitanje za njih. Je li sada zbog COVID propusnica? Ili treba, da li je to sad zbog COVID propusnica, da li je to zbog stava prema vakcinama? Ne. Jednostavno nema ni jednog jedinog razloga da se ja uhapsim, nego treba da neko porazmisli da li je potpuno... Gospodine Kon, ovde bih... Da, voljela bih da poslušamo. S obzirom da na vezi imamo i našu Ivanu koja se nalazi u glavnoj beogradskoj pošti i razgovara o tome kako uopšte doći do COVID propusnice. Ivana? Taj drugi dan, zapravo četvrti dan bez sna, ja sam sedela, profesor je imao neko teorijsko predavanje i ja sam tako zaspala. Na predavanju? Pa dobro, a ko još nije zaspala na nekom predavanju? Čekaj, ja te ne znam takvu budući da sam zaspala. Ja sam ovako sedela, ja samo znam trenutak gde je to bilo koleginice Mićalović. Ali to nije bio san, to je bilo nešto... Trenutak. Samo sam se izgubila. Samo me nije bilo u tom... Sekund zna.